ако може за данас. Ако може. Молен је за данас. Шта ти треба? Ако може за рачун за данас, молен. Какав рачун? Нешто да би купил нешто. Да јело нешто. Хочеш да ти дам паре да купиш нешто да једеш? Да. Па би купио нешто, неки купасицу, нешто. А колко ти треба пара? Па доста ми, 300 или 500. 300 или 500? 500, до 500. Значи купио би купасици и лепи све да једеш, а? Да. Сигурно? Јесте, сигурно. А реци ти мени, јеси дуго данас? Јесте, нечу да лажам. Дуго си? Јесте. И немаш пара да једеш, а имао си пара да дуваш? Би се размолио то, ако можна. А сад чека, а имао си пара да купиш да дуваш? Нисам дуго, један колег је имао, један човек. Ми дао нечу да да пушим за нега. А колега, одакле ти тај колега? Па не знам, видо сам овако, да бави джојна, не знам.